Τώρα σύνομαι, λούδι, μάτε, όλα, όλα, σοβίδω. Σαν θυμάμαι, κακό σε, ζωέ. Θυμάμαι σε ένα tutorial κακό να σκύνετε. Κακό να σκύνετε, Counter Strike, 1.6. Είτε το. Κρέτσιμο, είδετε, πρώτο Google Chrome. Мухала, вот у меня. Ова вода не ништа. Да би успела да ми држи. Кад одеше људи у Google Chrome, куцате. Гадете, па врво сад. У Chrome, овај. Кажете, Counter. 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 Quando aperto de. Anc. Counter Strike. Evo, kucajte. Evo, dat ću vam malo vremena. Готово. Ali možete ljudi da uđete u prvi sajt. Kažete, to je ovaj tu sajt. Counter Strike, ja našao što je Zomnovat, Domingo Frega, Amet, nego ne znam da pročitam, ali dobro. Onda kad uđete tu, onda idete malo dole, imate preko torrenta ako hoćete, ali nećemo. Preko torrenta mi idemo ovako. Sajim. I onda vam normalno kreći da vam skida dole, kao što vidite. Counter Strike 1.6 AXE. Tako da vidite kako bi to trebalo izgledalo. Kako to izgledati, kako se to skida. Možete i preko torrenta. Ovo je samo bez torrenta. Ali ako nećete ovako no skidate, onda imate Domning Torrent File. Tako da možete i preko torrenta da skidete ako hoćete. Nije ono glupo da se skida preko torrenta, ali dobro, ja ću skidati ovako. Tako da ljudi, javit ću vam se kad se, ljudi bukvalo imam da se javim, ja vidite sliku kako bi to izgledalo. Znači vam, a javit ću vam se kad mi se skine kant, kad vam se skine kant i pokazat ću vam što trebate da radite. Evo, bukvalo sam 5000 godina čekao. I kao što vidite, skinu mi se. I onda ulazite u to, kliknete. Eto ga. Zato. A onda zađemo. Idete odmah. Ovako, next. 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 Install. Bukvalno vam kreće iglice da se instalira. Tako da vidite kako bi ovo trebalo... Ovo bi trebalo baš brzo da ide. I vidite kako bi to trebalo da izgleda. I gledajte, ide ovako brzo. Tako da ljudi, evo, možemo da vidimo kako ovo brzo ide. Evo ga, finish. Counter Strike i odmah vam se ono ovdje pojavite. I ovdje možemo idemo na finish. I bukvalno nam ulazi u Counter. Bukvalno najobičniji, ono Counter Strike. Da će da nam učita. Ja imamo to tu. Možemo na start da idemo. Imate tu ljude. Sve dobro. Možemo da idemo ok. Možemo da idemo bukvalno bilo hoćete. Kao što vidite, Counter je dobar. Radi, puca, sve dobro. Kao što vidite, sve dobar. Counter je dobar. Neće da vam koči. Bar se ja nadam da ako imate neki stav kompjuter, bukvalno će vam kočiti. Ako nemate, bit će kao meni. Tako da i vidite kako bi to trebalo da izgleda, taj Counter. Tako da, to je to. To bi bilo to od ovog tutoriala. Ako vam se svijela, bacite like i subscribe. A mi se vidimo u sljedećoj epizodi i do tada da vidimo lepo, zdravo.